Halo, guten tag, dobar dan, ja sam Jana, dobrodošli u moj novi video. U ovom klipu ću vam pokazati kako da od kratkih rečenica napravite duže rečenice. U nekom od prethodnih klipova sam govorila da kad ste početnik i kad ne znate šta bi bilo to što bi trebalo da krenete da učite najpre, onda sam vam rekla da je najlakše da izaberete kratke rečenice. Naravno, pretpostavljam da su mnogi od vas tokom vremena unapredili svoje znanje nemačkog i da ste sada spremni da baratate i sa dužim rečenicama. U ovom klipu ćemo vežbati da od kraće rečenice napravimo dužu na gramatički pravilan način. Ako savladate ovu vežbu, moći ćete da za sebe kažete, tačnije da prestanete sebe da smatrate početnicima. Odgledajte ovaj klip više puta dok ne budete spremni da sami pravite ovakve kombinacije kakve ću ja praviti sada u klipu, a sad dosta priče, krećemo sa rečenicama. Danas je tvoj rođendan. Heute ist dein Geburtstag. Heute ist dein Geburtstag. Dakle, kratka rečenica, jedan glagol, glagol biti. Ich bin, du bist, er ist. Dakle, ist, treće lice jednine. I glagol u nemačkoj rečenici uvijek na drugom mestu. Dakle, heute ist dein Geburtstag. Ali, sada hoću da kažem, ja nisam znao, dakle, nekome niste kupili poklon, zaboravili ste za rođendan i izvinjavate se i kažete, nisam ni znao da ti je danas rođendan. Ich hatte keine Ahnung, dakle nisam imao ni ideju, ich hatte keine Ahnung, da je danas tvoj rođendan. Znači u ovom sada slučaju će se u nemačkoj rečenici nešto preokrenuti. Šta će se desiti? Pa kada imate ovako dve rečenice, dakle uvodnu rečenicu ich hatte keine Ahnung, zarez i ovo das, to das uvodi zavisnu rečenicu. A šta to znači? To znači da glagol sada mora da bude na kraju. Dakle, ne može više da zauzima svoje drugo mesto, već mora da ide na kraj. Dakle, ova rečenica heute ist dein Geburtstag će se promeniti. U kom smislu će se promeniti? Pa, glagol će doći na kraj. Dakle, evo, iskopirat ćemo ovu rečenicu. Da vidite kako izgleda kad je stavimo ovde. Dakle, ich hatte keine Ahnung, das heute dein Geburtstag ist. Dakle, u ovom slučaju glagol u ovoj rečenici mora da dođe na kraj. Dakle, ich hatte keine Ahnung, dass heute dein Geburtstag ist. Lako je pravilo. Aha, imamo ovo das, čim imamo ovo das, glagol mora da ide na kraj. Ovo je malo prostiji primjer jer smo imali jedan glagol, znači glagol biti, ist, i samo smo njega prebacili na kraj. Sad ćemo vidjeti što se dešava sa nekim drugim primjerom. Recimo, mi sada idemo kući, je druga rečenica. Wir gehen schon nach Hause. Idemo već kući. Wir gehen schon nach Hause. Ja nemam ništa protiv toga da mi sada već idemo kući. Ich habe nichts dagegen. Ja nemam ništa protiv toga. Ich habe nichts dagegen. Zarez. Das. Da, mi sada idemo kući. Dakle, vidimo šta se dešava sad sa ovom našom rečenicom. Wir gehen schon nach Hause. Kopiramo, stavljamo je ovde gde je mesto. Znači, smanjimo samo wir. Znači, ich habe nichts dagegen, dass wir schon nach Hause gehen. Dakle, sve što treba da uradite jeste da glagol, ovde opet imamo samo jedan glagol, glagol ići, gehen, prvo lice množine, wir gehen. Dakle, sve što treba da uradite jeste da taj glagol stavite na kraj. Ich habe nichts dagegen, dass wir schon nach Hause gehen. Nemam ništa protiv toga da idemo kući. Hajde da vidimo trojku, broj 3. Ti želiš da putuješ u Berlin. Du willst nach Berlin reisen. Sad ovdje imamo dva glagola. Imamo modalni glagol, wollen, želeti, du willst, i glagol reisen, putovati, koji je u ovoj našoj rečenici na kraju, jer mu je tu mesto, znači glagol infinitivu ide na kraju, a drugo mesto, ono važno mesto, drugo mesto koje zauzima glagol u nemačkoj rečenici je zauzeo modalni glagol. Znači kad imamo modalni glagol i još jedan glagol, znači što znači ja želim da putujem, ja moram da putujem, ja ne smem da putujem, ja mogu da putujem. Znači bilo koji od modala, ich muss reisen, ich kann reisen, ich will reisen, ich soll reisen. Znači u svakom tom slučaju taj modalni glagol je na drugom mestu, a glagol je u infinitivu i na kraju. Ok, dakle ti želiš da putuješ u Berlin, du willst nach Berlin reisen. Neko mi je rekao
da ti želiš da putuješ u Berlin. Dakle, produžavam rečenicu, neko mi je rekao, jemand hat mir gesagt, jemand hat mir gesagt, da ti želiš da putuješ u Berlin. Dakle, kopiramo našu rečenicu, ti želiš da putuješ u Berlin, stavljamo je ovde, smanjujemo ovo D i da vidimo znači šta se desilo. Jemand hat mir gesagt, dass du nach Berlin reisen wirst. Dakle, šta sam uradila? Prebacila sam glagol na kraju. Koji glagol? Pošto sam imala dva. Dakle, prebacila sam onaj glagol koji je u glavnoj rečenici bio na drugom mestu. Du willst nach Berlin reisen. Jemand hat mir gesagt, dass du nach Berlin reisen willst. Možete to na taj način da zapamtite. Ili glagol koji će biti na kraju će biti onaj glagol koji je u glagolskom obliku, koji je u nekom licu. Dakle, reisen nije u nikakvom licu, on je u obliku infinitiva. Dakle, isti je za sva lica. Ali ovo je willst, označava da je to du. Du willst. Ich will. Dakle, na kraju je modalni glagol. Na kraju ide glagol koji je u ličnom glagolskom obliku. Na kraju ide glagol koji je u ovoj osnovnoj rečenici bio na drugom mestu. Kako god da zapamtite, nekako zapamtite. Ali kroz primere najlakše naravno zapamtiti. Ajmo dalje. Pašće kiša. Na kratka rečenica. Pašće kiša. Es wird regnen. Es wird. Znači ovdje imamo glagol werden koji koristimo da pravimo buduće vreme. U trećem licu jednine, es wird, i glagol kišiti u infinitivu, es wird regnen, pašće kiša. Bojim se da će pasti kiša. Dakle, produžavam rečenicu, bojim se da će pasti kiša. Ich fürchte, znači glagol fürchten, ich fürchte das, šta će se desiti? Dakle, opet kopiramo rečenicu, es wird regnen, pašće kiša. Stavljamo je iz ovog das, smanjimo ovo s, ok. Dakle, ich fürchte das, es wird regnen. Šta treba da promenim? Koji redosled? Rekli smo, onaj glagol koji je ovdje bio u ovoj glavnoj rečenici, u stvari u ovoj jednostavnoj rečenici bio na drugom mjestu, sada on ide na kraj. Ich fürchte das, es regnen wird. Bojim se da će pasti kiša. Dakle, sad je ovaj pomoćni glagol koji nam koji koristimo, znači glagol werden koji koristimo u ovom slučaju da prajdemo buduće vreme na kraju. Zašto? Opet kao gore. Znači, kako određujemo koji će glagol biti na kraju? Dakle, neće infinitiv ići na kraju, nego glagol u ličnom glagolskom obliku. Ili glagol koji je bio na drugom mestu u ovoj kraćoj rečenici. Ili pomoćni glagol. Znači, u ovom slučaju werden je pomoćni glagol. Kad je modalni glagol, onda modalni glagol ide na kraj. Ali recimo da napravimo kombinaciju, pa sad pašće kiša, ja hoću da kažem, neko mi je rekao, znači uzmemo ovu crvenu od ozgo rečenicu, neko mi je rekao da će pasti kiša. Kako bi to izgledalo? Znači, es wird regnen, pašće kiša. Jemand hat mir gesagt, dass es regnen wird, da će pasti kiša. Jemand hat mir gesagt, dass es regnen wird. Ili ich fürchte, dass es regnen wird. No što smo imali gore? Nisam imao ni ideju da će danas pasti kiša. Ich hatte keine Ahnung, dass es regnen wird. Dakle, ova rečenica se ne menja. Svejedno je kakva mi je ova uvodna, da kažemo, rečenica koja produžava ovu jednostavnu rečenicu. Ajmo da idemo dalje. Nešto je naučila u školi. Sie hat etwas in der Schule gelernt. Sie hat etwas in der Schule gelernt. Znači, ovdje imamo u perfektu rečenicu. Imamo pomoćni glagol haben, treće lice jednine, sie hat. I glavni glagol lernen u participu, tako znači gelernt. Ich habe etwas gelernt. Du hast etwas gelernt. Sie hat etwas gelernt. Ona je nešto naučila. I moja rečenica, produžena rečenica glasi, to barem pokazuje da je ona nešto u školi naučila. Dakle, sve ove rečenice su iz nekih knjiga, izvučene su iz konteksta, ali nije bitno. Dakle, to barem pokazuje, das zeigt wenigstens, će glagol zeigen, pokazati, wenigstens, makar,
at least, das zeigt wenigstens das, znači to makar pokazuje, da je ona nešto u školi naučila. Idemo opet istu, znači kopiramo ovu cijelu rečenicu ovdje, smanjimo ovo s i stavimo tačku. Dakle, das zeigt wenigstens, dass sie, šta će ići na kraju? Šta smo rekli? Ovaj glagol koji je u ovoj jednostavnoj, da kažemo, rečenici bio na drugom mjestu. Dakle, u ovom slučaju sad ide pomoćni glagol haben. Das sie etwas in der Schule gelernt hat. Dakle, das zeigt wenigstens, dass sie etwas in der Schule gelernt hat. To pokazuje da ona nešto naučila u školi. Dakle, ako je modal, modal je na kraju. Ako je pomoćni glagol, pomoćni glagol je na kraju. Zapamtili. Kako bismo rekli, bojim se da je ona nešto naučila u školi. Dobro, nema baš smisla, bolje se bojiš da nije naučila nešto loše, ali nema veze. Dakle, bojim se, ich fürchte, dass sie etwas in der Schule gelernt hat. Ili neko mi je rekao da je ona nešto naučila u školi. Jemand hat mir gesagt, dass sie etwas in der Schule gelernt hat. Znači ono što biste vi mogli, da biste ovo vežbali, možete vi da pravite neku kombinaciju s ovim uvodom i sa nastavkom rečenice, pa da mi pišete u komentarima, to bi bilo vrlo interesantno i vrlo bih rado pogledala sve komentare i ispravila greške ako ste neku grešku napravili. Dakle, pišite mi u komentarima vaše kombinacije crvenih i crnih rečenica. Znači, crvene rečenice su ove uvodne, da kažem, rečenice, onda ide das, pa ide glavna rečenica. Ok, idemo dalje. Bolestan sam i ne mogu danas da radim. Ich bin krank, ich kann heute nicht arbeiten. Ich bin krank, ich kann heute nicht arbeiten. Bolestan sam, a to znači da danas ne mogu da radim. Dakle, to znači smo dodali i proširili ovu rečenicu. Dakle, bolestan sam, ich bin krank, to znači das bedeutet da danas ne mogu da radim. Dakle, gdje nam je ta rečenica, danas ne mogu da radim je ich kann heute nicht arbeiten. Kopiramo je i zalepimo je ovdje. Dakle, ich bin krank, das bedeutet, das ich, koji će glagol ići na kraju, šta smo rekli, ide ovaj koji je u ovoj glavnoj rečenici na drugom mjestu. Ako je modal, ide modal na kraju, jel tako? Dakle, das ich heute nicht arbeiten kann. Das bedeutet, dass ich heute nicht arbeiten kann. Shvatili? Znači, kao da pevate pesmicu. Kao da kažete, to znači da ja danas raditi ne mogu. Dakle, modal mora ide na kraju. Ili, kako ćemo reći, to pokazuje, das zeigt, to pokazuje da ja danas ne mogu da radim. Das zeigt, dass ich heute nicht arbeiten kann. Ili, bojim se da ja danas ne mogu da radim. Ich fürchte, dass ich heute nicht arbeiten kann. Dakle, dajem razne varijante koje vi možete isto takve varijante pisati u komentarima. Idemo dalje, imamo još primjera. Evo jedan kratak primjer. U pravu si. Du hast recht. Du hast recht. Ja mislim da si ti u pravu. Dakle, produžavam ovu rečenicu u pravu si sa ja mislim da si u pravu. Znači, ich denke, das, kopiramo ovu rečenicu, ti si u pravu. Dakle, šta će se dešiti sa ovom rečenicom? Šta mislite? Ich denke, das du, gdje je glagol? Evo, glagol je haben, u drugom licu jednine i on ide na kraj. Ich denke, das du recht hast. Ich denke, das du recht hast. Kao ćemo reći, bojim se da si u pravu. Ich fürchte, dass du recht hast. U pravu si, du hast recht. Dakle, vidiš šta se dešava. Glagol menja svoju poziciju. Video sam ga. Ich habe ihn gesehen. Opet imamo perfekat, pomoćni glagol, haben, particip od sehen, gesehen. Ich habe ihn gesehen. To je bio jedini put da sam ja njega video.
Znači, samo sam ga jednom vidio u životu i to, i tada je bio jedini put da sam ga ja vidio. Das war das einzige Mal, znači, ja sam njega vidio i habe ihn gesehen. Ja, znate već unaprijed, pretpostavljate koji će sad glagol ići na kraju. Ovo što je na drugom mjestu, pomoćni glagol. Dakle, das war das einzige Mal, dass ich ihn gesehen habe. Das war das einzige Mal, dass ich ihn gesehen habe. Dakle, glagol, pomoćni glagol, glagol u ličnom glagolskom obliku je na posljednjem mjestu u ovoj zavisnoj rečenici. Ok, idemo dalje. Prozor je otvoren. Das Fenster ist offen. Das Fenster ist offen. Ja nisam ni primetio da je prozor otvoren. Dakle, produžavam rečenicu. Ich habe nicht bemerkt. Nisam primetio. Ich habe nicht bemerkt, dass, da je prozor otvoren. Dok ja ovo kopiram, vi već razmišljajte kako ćemo ovu rečenicu da postavimo da bude gramatički ispravna. Imaćete dva das, ne brinite se, znači jedno je ovo das sa dva sa. Dakle, ich habe nicht bemerkt, dass das Fenster, gdje je glagol? Pa evo ga, ovo je glagol, ovo je glagol što je ovdje bio na drugom mjestu, ist, znači glagol biti. Ich habe nicht bemerkt, dass das Fenster offen ist, da je prozor otvoren. Das Fenster offen ist. Bojim se da je prozor otvoren. Ich fürchte, dass das Fenster offen ist. Mislim da je prozor otvoren. Ich denke, dass das Fenster offen ist. Mislim da već možete lakše da me pratite i da već počinjete da shvatate kako ove rečenice funkcionišu. On nije bolestan. Er ist nicht krank. Sad imamo jednu odričnu rečenicu. Er ist nicht krank. On nije bolestan. Nadajmo se da nije bolestan. Znači, ne znamo da li jeste ili nije. Nadajmo se da nije. Hoffen wir. Ili wir hoffen. Nadamo se. Hoffen wir das. Da vidimo. Sigurno sad već znate kako će ta rečenica da glasi. Dakle, hoffen wir das er nicht krank ist. Ist na kraj. Hoffen wir hoffen, dass er nicht krank ist. Nadamo se da nije bolest. Našao sam je. Habe sie gefunden. Našao sam je, perfekat, prošlo vrijeme. Haben, pomoćni glagol, finden, naći, particip gefunden. I habe sie gefunden. Našao sam je. Srećan sam što sam je našao. Srećan sam što sam je našao. Ich bin sehr froh, dass... Šta se dešava? Dass ich sie, jel tako, gefunden habe. Ich bin froh, dass, što sam ja nju našao. Dass ich sie gefunden habe. Pomoćni glagol na kraju. Das ich sie gefunden habe. Sve je ispalo dobro. Alles hat so gut geklappt. Sve se uklopilo. Alles hat so gut geklappt. I mi kažemo, znači, klapen, uklopiti se. Sve se uklopilo. Sreća sam što se sve uklopilo. Ich bin froh, dass... Znači, ovdje je subjekat alles, što će ostati na istom mjestu. De, ali evo je hat, jel tako, koji se je bio na drugom mjestu u ovoj rečenici, ali es hat so gut geklappt, sada ide na kraj. I dobijemo. Ich bin froh, dass alles so gut geklappt hat. Ich bin froh, ovo je malo slovo, ich bin froh, dass alles so gut geklappt hat. Ich bin hier, ovdje sam, ovo je prvi put da sam ovdje. Dakle, ovdje sam, ich bin hier. Duža rečenica, ovo je prvi put da sam ovdje. Das ist das erste Mal. Das, kako će biti? Imamo ich bin hier. Das ich hier bin. Tako je. Dakle, samo
stavljamo glagol biti, pošto je to jedini glagol koji se nalazi u ovoj rečenici ich bin hier, znači on ide na kraju ich, das ist das erste Mal, dass ich hier bin. Ovo je prvi put da sam ovdje. Das ist das erste Mal, dass ich hier bin. Ich bin hier, ja sam ovdje. On je bio svuda. Er ist überall gewesen. Ovdje imamo particip gewesen od glagola sein. Dakle, ovo je glagol biti u perfektu. Češće se koristi u preteritu. Er war, on je bio, ali neće ćeti na ovaj oblik. Er ist überall gewesen. Svuda je bio. Da li ti njemu veruješ da je on svuda bio? Znači, ovdje imamo pitanje. Glaubst du ihm? Da li mu veruješ? Glaubst du ihm das? I sad nam treba cijela ova rečenica. Da je on svuda bio. Pretpostavljate šta će se desiti sa ovom rečenicom. Kako će se reći preraspodeliti. Dakle, glaubst du ihm, dass er überall gewesen ist? Dakle, rekli smo pomoćni glagol ide na kraj, odnosno, ako ne znate koji je pomoćni, koji je glavni, gledajte šta je na drugom mjestu u ovoj običnoj, ne kažemo, kraćoj rečenici. Er ist überall gewesen, glaubst du ihm, dass er überall gewesen ist? On se vratio. On se vratio. Er ist zurückgekommen. Er ist zurückgekommen. Odakle ti znaš da se on vratio? Woher weißt du? Woher weißt du, dass se on vratio? Kako će biti? Das. Opet imamo perfekat sa glagolom sein, ovaj kao pomoćnim glagolom. Znači, woher weißt du, dass er zurückgekommen ist? Woher weißt du, dass er zurückgekommen ist? Ovo dete je umorno. Dieses Kind ist müde. Dieses Kind ist müde. Ja vidim da je ovo dete umorno. Ich sehe, dass ko? Dieses Kind šta? Müde ist. Ich sehe, dass dieses Kind müde ist. Ich sehe, dass dieses Kind müde ist. On također dolazi na zabavu, imamo present. Er kommt auch zur Party. Er kommt auch. On također dolazi. Rekao mi je da dolazi. Er hat mir gesagt, da dolazi na zabavu. Dakle, šta će se desiti sa rečenicom? Er hat mir gesagt, dass er auch zur Party, znači sve što imate ostavite, samo glagol stavljamo ne tu, nego ovdje. Dakle, er hat mir gesagt, dass er auch zur Party kommt. Dass er auch zur Party kommt. Ne mogu vam pomoći. Ich kann Ihnen nicht helfen, persiranje. Ich kann Ihnen nicht helfen. Žao mi je što ne mogu da vam pomognem. Es tut mir leid, dass... Ovdje sada, obratite pažnju, imamo modalni glagol, können i helfen. Dakle, šta smo rekli? Rekli smo da modalni glagol dolazi na kraj. Dakle, es tut mir leid, dass ich Ihnen nicht helfen kann. Opet ide dolo umjesto ovdje. Es tut mir leid, žao mi je, dass ich Ihnen nicht helfen kann. Što ne mogu da vam pomognem. Dopadaš joj se, sie mag dich. Sviđaš joj se, dopadaš joj se, sie mag dich. Zašto misliš da joj se dopadaš? Warum denkst du, dass, šta imamo ovdje, sie mag dich, glagol mögen, dakle koji je ovdje na drugom mjestu, warum denkst du, dass sie dich mag. Da se dopadaš, warum denkst du, dass sie dich mag. Mögen, glagol, na kraju. I posljednje za danas, vreme da se ide kući. Evo i nama je vreme da idemo da se odmaramo od ovog nemačkog. Vreme da se ide kući, es ist Zeit nach Hause zu gehen. Es ist Zeit zu Hause
nach Hause zu gehen. Zar ne misliš da je vreme da sjede kući? Glaubst du nicht, das? Cijelu kopiram. Glaubst du nicht, das? Šta će se desiti? Znači, das es, Zeit, das, znači evo ga glagol ist, es, a samo će se ovo podeliti rečenica na pola, znači rekli bismo ovo na Hause zu gehen da ostavimo, glaubst du nicht, das est Zeit ist, na Hause zu gehen, jer ovdje imamo i ovaj infinitiv sa zu, dakle, samo ćemo da kažemo da li veruješ da je vrijeme, da li zanemisliš da je vrijeme, glaubst du nicht, das ist Zeit ist, na Hause zu gehen. Jer naravno i primjećujete da ne bi imalo smisla da ovo dođe ovdje, glaubst du nicht, das ist Zeit na Hause zu gehen ist. Dakle, ne bi se znalo na što se misli. Dakle, glaubst du nicht, das ist Zeit ist, da je vrijeme, ist Zeit ist, na Hause zu gehen. Nadam se da vam je sad malo jasnije, da su vam jasnije ove zavisne rečenice, ove rečenice sa das kako funkcionišu i kažem vam, pišite mi u komentarima, ja ću da ispravljam naravno sve što napišete ako treba da se ispravi, različite kombinacije. Recimo, zar ne veruješ da je vrijeme da se ide kući? Zar ne veruješ da se dopadaš? Ili žao mi je što je vrijeme da se ide kući? Dakle, postoje hiljade kombinacije da se rečenica produži, auf Wiedersehen.